Da guarda, cioè. Da vidim džel, da vidim. Da vidim džel. Izvadi da vidim, to, aj vrati. E, ubi ste ribu. Nabac, nabac hrane malo na kopčić. Vamo na kopčić. E, ajde, džele. A? Polako, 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 nemoj pritiskat previše. Pa spusti kopu, nemoj mnogo pritiskat, nemoj mnogo pritiskat. A nisi vidjela, 30 jutra. Ne mogu da je. Upaš ćeš, žele, Magdalena. U to prlja u vodu, ne možemo te oprati. O, ova veća, ova veća. Zaustavi je, samo da se smiri. Da kolika ima? Da se smiri. Pola kilo. Ne. Stani da se smiri, pusti je. Ej. Umojte to maltretirati. Čekaj, što napiš ti da se smiri? Ajmo, stanjajte se.